получить. Вот говорю, я полезно, да, да, включить телефон. Бобщевица, бобщевица. A evo štovani gledajte Noćno more, tu je Ševica, tu je sad treće pitanje nagradno što se tiče pršuta. Ševica, jesi ti spreman da postaviš pitanje gledatelji? Ne, neko ne gleda, nek postave pitanje, ako će znati odgovor. Ja, vidiš šta je pitanje, vidiš? Ljubavna predigra je... Sad treba pogoditi. Šta je ljubavna predigra? Imaš više ljubavnih predigra. Da. Možeš malo po pitski, malo po sitski i tako. Halo? To je to čemu ljudi pogodi brzo, to, oni to znaju. Halo? Ševica, ti voziš. Halo? Ovo je dobro pitanje. Da, da. Koliko ima predigra u ljubavnoj igri? Ševa. Ševa. Slušam. E, slušaš, slušaj. Ja sam jedan tvoj prijatelj sa Volovčice. Slabo ali, govoriš. E, moram te cinkati, brati Malnaru. Aha. Znaš kaj, počeo si vrećat Rome tam kad cugaš u Zeus. Jel se znaš? Kaj jel znam? Znam, jesti i piti. Tako je. Znam, jesti i piti. Halo? Znam, jesti i piti. Znači... Stavite... Sad pročite, Ševica. Ševa, pročitaj. Diranje, ljubavna predigra, diranje, poljubac u pupak, ne. Griskanje u uho. Ne, ovako ima, ovako, tri. Ševica, nisi razumio. Diranje i sisica. Prvo, ljubavna predigra je, pod A, diranje sisica, znaš ono. Pod B, poljubac u pupak. Da. I pod C, griskanje uha. Znaš kad je ono malo, znaš ono. E sad treba pogoditi to tri. Ne, ne, on nema ti govoriti. Diranje sisa. Tada bude ovima misa. Halo? Zovete? Ja mislim. Moj točan odgovor je poljubac u pupak, jebem te u šup. Ševa. Ševice. Nemoj ti reći. Ševa. Halo, daj, zvoli. Ko zove? Ševa, imaš klempave uši. Ne, kaj ti briga? Nemaš ti ljumora na tebe kao nema, kuć. Nemoj se ti paliti. Halo. Ševa. Pokaži uhice, Ševa. Jebem ti mater. Poljubac u pupak pička ti mati. Ševa, nemoj biti prost, ljudi ti pomažu. Ma kaj pomažu? Pa hoće da osvoji pršu. Ma jebem ti tuberkulozu, jebem ti sve. Da. Pa jesam rekao kaj, da. Diranje sisa. Možeš ju za pičku dirati i zrkat kurac u televizor. Da. Ševa, nemoj biti prost. Braco, smiri ga, ne smije biti prost. Ne možeš biti prost. Ljudi moraju osvojiti nagradu, pa to je ozbiljna nagrada, 1500 kuna pršu. Ma jebem tebe i nagradu. Jebem tebe i nagradu. Halo? Dobro večer. Mislim, pitanje kako kome. Džambo. Možete odgovoriti A, B ili C? Pusti, nema. Pa ja bih rekao C. Koje? C. Griskanje uha. Dobro, to je vaše pravo. Komisija će odlučiti o vašem odgovoru. Ne, što mora reći o točnom odgovoru? Da li je C ovo što rekao? Pod C, šta piše to? Poljubak u šupak. Ma ne, pod C, šta piše, ne vidim ja, nemam način. Ne, ja sam rekao diranje sisica. Sisa. Ali ovo je odgovorio da je griskanje uha. Ovo je sad odgovorio pod C. Ma, Džambo, ti si takav bezobraznik da te nema u čitavom svijetu. Halo. Ja sam rekao šta je. Da. I bebe, kada ste jedan, ja to ne mogu nikako skužiti kako jedan sad da ja ostavim poruku. Halo. Šta treba napraviti da jedan, ja da ostavim poruku? Stisnite prvi program.
Halo? Halo? Da, izvolite. Halo? Dobro večer. Ja sam rekao svoj odgovor. Ljubavna predigra je igra levo spojku i zabiješ mu dvojku. U šupak i ovo ima dobar pupak. Ševa, daj pomogni nekome da osvoji pršu. Reci halo. Molim? Reci halo, pomogni nekome da osvoji pršu. Joj, imate dobre razgovore. Budu vas pitali. I vas pitali. Dobro veče. Halo? Dobro veče. Dobro večer. Da nije možda odgovor pod brojem B. Jel? Brojem B, šta je to? Poribac. Pupak. Grickanje nokta, nokta je najgore. Ma ne, grickanje uha tu piše, ne nokta. Tu piše uha. Ma dobro, ne gricka uha. Jebo ih onaj koji je to napisao. Nemoj mi prošljiva. Halo? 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 Dobra večer. Je li odgovor pod A? Džambo, mi bomo još za Kumrovac razgovarali, znaš. A s ovim ću razgovarati što je bilo u Karlovcu. S kime? Jer ja nisam pao patak. Ovaj gledatelj odgovorio da je diranje sisica točno, pa mu reci, ili je ili nije točno? Nije. E ti svoje bebi diraš? Ja sam rekao svoj odgovor i ako hoćeš šuti. A kje tebi briga kaj on dira svoj bebe? On to je njegova beba i to je njegova stvar. Da pomogne gledateljima u odgovoru. Ma jebeš gledatelje. Halo? Pršut je u igri. Moraju dobiti pršut, Ševa. Pomogni nekome. A ovo je pršut, je dobar. Dobar, dobar, bogom. Halo? Halo? Reci halo, Ševa. Halo? Da li je točan odgovor pod A? Diranje? Sisi. Biranje, kaj bi ću? Piranje bi si? Ljubavna predigra je... Ja sam rekao A. A, biranje? Je to B ili D? Ne vidim, bogom. Biranje sisa. Diranje sisa. A diranje ili biranje? A je biranje sisica, B je porebac u pupak i C je griskanje uha. Pa ja bi rađe ovo da mi kurac zgoda. Nemoj biti prosim. A si pametan, Bog te evo. Nemoj biti prosim, molim. Nemoj. Halo. Halo. Da, izvolite. Pa dobro, koji na kraju odgovor? Sladim, a vi pokutite od ova, griskanje uha, poljubac u pupak i diranje, biranje sisica. Biranje, ovdje? Da. Diranje ili biranje? Diranje. A, ja mislim biranje si. Ne, ne. Ne vidim ja da nemam naočinu, ti bolje viš nego ja. Halo. Halo. Dobro večer. Ja više. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Ko je na telefonu? Na telefonu gledatelj jedan. Ko? Jedan gledatelj, kažem. Kako se zove? A ima veze, prvo da vas pitam zašto ste prema gledateljima tako bezobrazni sa tim jebem gledatelje i tako dalje. Morate se stiditi, a drugo je odgovor je po sva tri, A, B i C, sve je to ljubavna predigra. I griskanje uha isto je, po vama. Je, a? A ovo je pedo. Zaokruži oba dve, sve tri zaokruži. Alo? Da. Ja mislim, to je ženska, ženska je tu. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite, Ševica je tu. Nije večer, neki jutro. Dobro, dobro jutro. Dobro jutro. Ja sam već rekla, ljubavna predigra je sve troje, pod A, pod B i pod C. Pa sve tri zaokružiti.
Ne, ne reći Ševa, ti si iskušan. Halo. Halo. Da, izvolite. Trebi Ševu. Izvolite. Evo javi se. Izvolite. Halo. Halo. Ševa. Da. Ševa. Malo manje psovke, sram te bilo. Jesi čuo? Ma ko te jebe? Halo. A vi Ševa, ti imaš iskustvo. Nakon ovoga ljubavne predjele, diranje? Poreba su pupak i gliskanje uha. Šta nakon toga dolazi? Številка jedna. Šta? Pršut dolazi nakon toga, a? Ma jebeš pršut. Številка? Številка jedan. Halo? Halo? Imam točan odgovor. Evo, kažete Ševici. Evo, sad ću vam reći. Gospodine, nabijam vas na kurac. Jako fino. Dobro je. Halo, odgovor je pod sve, grickanje Ševi uha. Ovo neki pedek, htio bi sam spavat. Pa kaže grickanje Ševinih uha. Halo. Halo, da nije možda poljubat sisica uha. Što? Kako? Da, da. Halo. Koga zoveš? Halo, kog sam dobio? Ševu. Ovdje gladni. Halo. Mamu, halo, daj, zvolite. Dobro večer. Evo, ženska, lijepo razgovaraš tu, ne bi prosto. Halo. Ko je na telefonu? Htio bi samo čuti ovoga tu frajera. I trebate Ševu možda? Da, njega treba. Izvolite na... Pa samo sam htjela reći da je on super čovjek, a ovo što se živcira, ma tomu uopće ne treba u životu. I dobro ti rekla. Ja sam rekao, a je moje ljubavna predigra. Kad meteš kurac na stol i vučeš kovo, jedeš laba, laba bo. Nemoj biti prost. Šmiraj, znaš koga šmiraj. Halo. Da. Halo, zove, zvolite. E, možeš ju... U šupak, u putak poljubit. Nemojte mi odmah da se rastiti. Ja sam, nisam dala od početka. Čemu ova anketa? Anketa je, gospođice, ljubavna predrga je diranje A, diranje sisica, B, poribas u pupak i C, griskanje uheka. Uha zapravo, tak što? Da. Dobro, ali obzirom da sam ja žensko, ova ispada. Da? A šta bi najviše volite ovako? Moj? A kad bi bili, na primjer... Sve. Gliskanje uha? To vi volite, a? Pa volim više manje sve. A sve? Pa... A šta vam je najdraže, mislim ovako? Šta vam je naj... Na šta se palite? Palim se na svašta, ali ovaj... Ko je... Zašto je anketa? Anketa je ko pogodi točan odgovor, dobi pršut. Točan odgovor. E, ja se ispričavam, nisam gledala iz početka, znači točan odgovor. Pa, pršut dobiti, vi to tu. I moram pogoditi. Da, da. Pa ne morate, ako hoćete, pršuta morate pogoditi točan odgovor. Nemojte se zapaliti, a točno odgovorite. Da. Neću se zapaliti, dobro, poljubac u pupak. Poljubac u pupak. Jel' ima kakvu nagradu ako pogleda? Ševica nije odgovorila, jel' ne? Ne, griskanje uha. Da nemate kruha ni trbi. Ja, ljudi moji. Halo. Ševa, javi se. Ševa. Izvolite.
molim te, moraš mi malo definirati ovo pitanje, ljubavna predigra. Čija predigra? Da li dva muška, da li muški i ženski, da li ženska i ženska? Kotki? I to ime, dobro, dobro kažem. Znači, ljubavna predigra je, između koga? Možeš, možeš, ako se naguziš, trebaš nove gaće si kupiti. Pa nisi mu baš pomogao. Šerice, ej, nemoj, molim se, molim te ljutice. Tako si sladak. Samo kad se ljutiš, što se više ljutiš, više ti raste uha. A koji je onda vaš odgovor? Kad si imao manje uši dok se nisi toliko ljutio. I mi, moj odgovor C. Gličke njuha? Da, jeste. I to je nepisao što ima. Dobro, grickanje uva, odgovor je točan, ajde. Ko Bobi Štapić je gricka, čisto tako, tako moći uva grickati, zašto ne? Ima ženske koji to vole, Boga mi. Ima ovak, si odreže. Kje, nokte? Nokte, da. Halo. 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 Da, izvolite. Postavite pitanje. Dem reci, kaj je Ševa zadnji put jebu? Ko je to pitao? Mene da je pitao, ja bi odgovorio. A tebe pitao, pa odgovorim. A ko je pitao? Veliko. Rekao, nisi čuo. Gledatelj. Veliko. Ko je gledatelj? Veliko se zove. Nemaš odgovor. Koliko, 25 minuta to traje? To sam u 20 minuti. Halo. Halo? Halo? Čeo, javi se. Da, izvolite. Halo? Izvolite, odgovor za Ševu. Ljubavna predigra je sve to. Samo što današnji muškarci to ne znaju. I imam jednu pjesmicu za vas. A ona ovako glasi. Šeba na krovu lijepo popjeva, cigan si zapuši, jaran se zruši. Hvala lijepo, svako noć. Hvala Bogu. Jesi završila sa to školovanje? Može dobro napravilo, napisala. Halo? Šeba si lijepo popjeva. Halo? Halo? Da, izvolite. Šeba? Slušam. Ševa legenda. Pa to ti je isto, ono, ljubavna predigra je, to je sve, sve je to original, sve isto je to, ne? Je A, B, C, ne? Ja sam rekao zaokruži sve. Halo, Ševa. A ne mreš kad te drkaš kurac i plašiš vranu. I otišao si u partizani. Halo, Ševa. Gospod Ševica. Da, izvolite. Zvonko. Ko zove? Pa šta jebeš narod, jebem ti kruh. Oj, o, ko je ovaj? A nađe se kruh inače ne psujete, ovo je gledatelj je stvarno budala. Buđak. Psovati kruh, ma to je bez veze. Odgovorim? Halo? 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 Da, izvolite. Dobro večer. Može jedno pitanje, gospodine? Izvolite. Slušao da vam samo kažem nešto. Ovdje zove jedan veliki prijatelj od Ante Gotovine. Da. Evo, zvorim. Halo? Halo. Ko zove? Meho. Meho kad? Ko je zgužbani Meho ili kako? Jesi zaplako za Mehom Puzićem? Jesam, jesam. Koliko si plako? 5 sati.
Pa dobro, onda se još i ponovno vrati. I se lupo kaš po kanti. To su ti naši muzikarinu. Da pobiraš i cestarinu. Alo. Dobro večer. Nije dobar večer, nek dobro jutro. Aha, dobro jutro vama. Kaj ste u bolnici? Kakva sjetva, takva žetva. Ovo je... Kaj je što? Halo? Halo? Jesi dobili transfuziju? Ovo je neka ženska, javi se. Halo? Dobro večer. Ili dobro jutro. Dobro jutro, ovo odmah žena. Izvolite. Ovi odgovori što ste pod A, B i C nisu dobri. Ja imam odgovor pod D. Koji? A to je ovako. Ljubavna predigra je kad Bosanac kaže mjesec sja, skidaj gače, jebem te ja. Dobro je to. Dobro. Ovo je lijepi. Ovo je bolja pjesma nego od Emira, knjiga ona. A slično tu negdje. Gospodjo. Samo da čujete ono, pričajte. Priča, priča. Ko je bio najveći avijatičar u Drugom svjetskom ratu? Kamikaza. Da. Ko je bio najveći pilot? Franjo Klus, kaže. Čuješ ti? Vera Cruz. Franjo Cruz, sam rekla. A znate, Kate, ko je ovo, kad ste postavili pitanje, ko je... Može malo tamo da se uključim. A imate dobre reflekse da jedete kekse. Slušaj, da vam kažem nešto. Jebaću vam mamu, ovdje je jedan četnik, ima da vas kara tamo sve. Šulke je rekel, a? A? Ovo je rekel. Da je početnik. Je. Halo? Gremlin. Halo? Di si gremlin? Ama cigarnija jebem ti ide. Ima pišku na sve. Sveti duh. Da zgubi sluh. Pijamu ti antem. Ovdje neki odpjevajte. Nema bez tebe ništa, lutko moja mala. Aha, ajde. Mnogo prije, al mi jedan do srca stao nije. Ljubila sam, priznajem, mnogo prije, al mi jedan do srca stao nije. Sve ću tebi dati, godine ništa nećeš litati. Daleko najdalje, gdje god me tvoja ljubav pošalje. Ja hoću samo tebe, nijedno nudno srce imamo, ko šta ti djelujem. Ovek se ko u pjesmi radujem. Sunce, moga neba si, zvijezda, što
srca. Znao nije, ljubila sam, priznajem, mnogo prije, al ni jedan do srca. Znao nije. Ukrasi, jer ljuđo srca mog, ti čuvaš i sad na dnu srca svog. Ja hoću samo tebe, da jedno drugo samo imamo. Prošla sam sve i znam, samo po tebe dobro došla sam. Sunce